Jeste, i ove godine pripremljen je bogat program, a šta će to sve posetioci moći da vide, to ćemo čuti od naše Jelene Milićević. Jelena, za svakog po nešto. Za svakog po nešto, svakako vi krenete za Zrenjanin, mi vam kažemo dobro došli. Sutra počinju 37. tradicionalni dani piva i zaista program je takav da za svakoga ima po nešto, za svačiji ukus je pripremljen deo programa. Ipak PR-ka ova manifestacija ima najviše informacija o tome, pa evo sa njom ćemo razgovarati na tu temu. Ovogodišnji dani piva imali su i svoju uvertiru, da krenemo od toga. Tako je, počinju 37. dani piva, a vikend koji je iza nas u Big Tržnom centru imali smo dane zanatskog piva gde su se predstavile 15 kraft pivara iz cele Srbije uz bogat muzički program i možemo reći da je ova uvertira prošla prilično uspešno. E, sada su u toku pripreme za sutrašnji veliki početak. Gde počinje, šta počinje, na koliko lokacija? Na Žitnom trgu sutra startujemo sa muzičkim programom, dakle Inspektor Blaža i Kljunovi i Orthodox Celts. Sreda? U sredu nas očekuju zrenjaninski, jerusalimski pilići i benda Taste Rap. To je nešto što se dešava na Žitnom trgu, ali još jedan događaj koji je tradicionalan kad su dani piva u pitanju, takmičenje u ispijanju piva. Takmičenje u brzom ispijanju piva, to je jedna ona lepa strana tradicije. Imamo mušku ekipu, imamo žensku ekipu, vredne nagrade, tako da nadamo se da će biti uspešno ove godine. Što se tiče ostatka programa, na koliko lokacija se održava, šta ćemo sve imati priliku narednih dana da vidimo? Na velikom, zaista velikom broju lokacija u našem gradu. Naravno, imamo tu i dečije programe, imamo sportske programe, kulturne manifestacije, tradicija, tako da, eto, uz taj muzički program, mislim da će zaista biti program za sve uzraste i generacije. Veliki koncert i velika estradna imena? Tako je, moramo da kažemo da od četvrtka, dakle na Trgu Slobode, Zrenjaninska filharmonija, to je nešto što je sa velikim nestrpljenjem očekujemo, nastup sa Stefanom Milenkovićem. U petak očekujemo Mariju Šerifović, u subotu Halida Bešlića, a u nedelju završnog dana programa ponovo Zrenjaninska filharmonija sa Amirom Medunjanin. Ima i dosta pratećeg programa. Šta je to po čemu se ovogodišnji dani piva razlikuju od prethodnih i šta je to što treba istaći u svakom slučaju? Pa mislim da što se pratećih programa tiče, eto, dečiji sadržaj, i to je ono što naravno roditelje najviše interesuje, tako da pozivamo u Plankovom parku, dakle i u subotu i u nedelju da dođu, da dovedu svoju decu, svi programi su besplatni. Takmičenje u brzom ispijanju piva, dečiji program, održat će se jedan deo programa i na Peskari i na Staroj gradskoj pijaci. Tako je, u Staroj gradskoj pijaci očekuje nas banatsko sokače, gurmanski program uz pivo i tamburaški sastav Melemi svakoga dana. Koncerti veliki se organizuju na Žitnom trgu. Koncert Filharmonije svake godine se održavao po jednom, ove godine drugačije? Ovoga puta dva puta. To je nešto eto, što je još jedna od tih novina. Taj drugi koncert, kao što sam rekla, u nedelju sa Amirom Medunjanin, ali bez Sevdalinki, ovoga puta već program Tome Zdravkovića i Silvane Armenović. Očekuje se i ove godine da će biti veliki broj posetilaca. Koliko znači to što su ovogodišnji dani piva odvojeni od velikog gospodinskih dana kako je bilo svih ranijih godina? To je bio jedan od razloga pomeranja samog termina da ne bi došlo do preklapanja sa drugim manifestacijama sličnog karaktera koje se održavaju gotovo u isto vreme, tako da očekujemo veliki broj posetilaca, veliki broj turista i eto, apelujemo na sve one koji žele da noće u Zrenjaninu da provedu nekoliko dana da to urade na vreme. Što se tiče smeštajnih kapaciteta, kakva je tu situacija? Ima li dosta? Imamo informaciju da se prosto smeštajni kapaciteti već popunjavaju velikom brzinom, ali mesta još uvek ima, tako da na vreme da se sve rezerviše i bit će mesta za sve. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Evo, upravo ste čuli, od sutra, evo i ovde na Bini i za mene i na Bine na Žitnom trgu, veliki muzički koncerti, velika dešavanja. Obično grad ovih dana bude pun, parking je isto tako rešen, pa ukoliko ste zainteresovani za posetu ove godine danima piva u Zrenjaninu, svakako imate šta i da vidite. U sledećem uključenju pričamo i o tom velikom koncertu Filharmonije i samom programu koji će biti na upravo ovoj bini koja se postavlja iza mene. Studio. Hvala Jelena na ovom javljanju. Nego da te pitamo, je li primaš goste?
Dvoje iz Novog Sada, može smešta? Naravno. E, odlično, rešili smo autobuski prevoz. Naravno, rešit ćemo. Autobuski prevoz smešta kod Jelene i eto nas, samo još da dobijemo slobodne dane za četvrtak, petak, subota, nedelja, da spojimo sve to i pravac za Zrenjanin. Pravac za Zrenjanin.